Da ne govorim o tome što odvajamo po 200 miliona za prevoz putnika, a došli smo u situaciju da nam putnici budu vraćeni iz autobusa. Znači, kaže, nemate penzionersku karticu. Da li je potrebno, evo, gospodin Bate, čovjek tu negde sa mojim osobom, kad uđete u autobus da ga pita konduter, daj mi penzionersku karticu. Pa mi vidimo da li čovjek ima godine da bude penzioner ili nema godine da bude penzioner. Vraćaju nam decu iz autobusa. Znači, dragi sugrađani, autobusi su plaćeni. Grad, ne samo vlast, svi građani ovog grada plaćaju autobuski prevoz. Znači, dete kad uđe u autobus i dođe kući i kaže, nisu me primili u autobus, slobodno dođite i napisat ćemo tužbu protiv tog vozača koji je izbacio dete iz autobusa. A dešava se. Kaže, čekajte, kaže, školski autobus. Ko je bre školski autobus? Mi ne plaćamo školski autobus. Mi smo platili autobuse da se sva deca voze gde hoće i kad hoće.